Pozdrav svima, moje ime je Zlatko Strunac, samo preko Skype-a Stefane Gočić. Stefane, nisi se borio duže od pola godine, poslednja borba ti bila protiv Vladimira Prodanovića, koji si uspio nokutirati u prvoj rundi na Megdan 2. Sada se vraćaš borbama na CFL 3. Da li možemo od tebe očekivati da ćeš završiti ovu borbu 3. juna? Pozdrav Zlatko tebi i svim pratiocima MMA novosti. Da, u svojoj posljednjoj borbi sam nokautirao Vladimira Prodanovića u prvoj rundi. Vraćam se posle duže pauze, imao sam neku povredu ramena, sad sam to sanirao, sad je sve ok, idemo dalje. 3. juna je i CFL 3, moj naredni, da kažemo, izazov. Da li će meč biti u prvoj, drugoj, trećoj rundi, ne znam, ali ono što znam jeste da neće otići na odluku sudija, to je sigurno. Toga samo nema. Šta znaš o tvom protivniku? Moj protivnik je Daniel Volak, dolazi iz Poljske, 4-1 profesionalni skor, 7-0 amaterski. Čvrst i jak, svakako nije protivnik za podcenjivanje. Svi mi znamo da Poljaci imaju dobru školu MMA-a. Vidim da treneri kod Zelga Galešića, ljudi koji malo prate MMA sport, generalno borilački sport, znaju ko je Zelga Galešić. Tako da, vidit ćemo 3. juna šta će biti. U slučaju pobjede, znači on će imati skor 7-0. Ovo ti već, ja sam ti prije rekao, stavite vrlo ozbiljnu poziciju u regionalnom MMA-u i šire, da se boriš sa vrlo ozbiljnim borcima, a 7-7 imamo vrlo dobre borce u regionu, poput Uroša Urošića, Roberta Suldića. Da li sad više želiš da se boriš sa ovim imenima? Naravno, ja sam ti rekao u prethodnom intervju, ja sam spreman kogod dođe, samo što se u narednim planovima neke stvari su se sad malo promenile. Što se tiče nekih narednih planova i budućnosti, ja se to dogovaram sve sa mojim trenerom Ivanom Đorđevićem, glavnim trenerom MMA u Ahile Borilačkoj akademiji i mojim menadžerom Darkom Popivodom. Nakon ovog meča ja bi trebao da pređem na američko tržište i da krenem da radim FFC od septembra meseca. Tako da, što mi je menadžer Popivoda rekao, da planiram nekih 3 do 5 mečeva godišnje, još uvek ne znam raspored borbi, za sada je to sve što znam. Znači, sad se prvi put boriš u Beogradu kao profesionalac, koliko ti to stvara pritisak? Pa, slagao bih te kada bih rekao da nema određene doze pritiska, ali to mi je svakako još jedan motiv više i želja za pobedom mi je samim tim veća, zato što baš radim pred domaćom publikom. Rekao si da uglavnom sad prelaziš na američko tržište. Pitanje da li ćemo to jedno vreme gledati u Beogradu ili u Srbiji ili u regionu. Da li želiš dodatno da se dokažeš pred svima? Naravno. Što se tiče američkog tržišta, ne znam tačno koliko ću borbi imati tamo. Što se tiče Evrope, tu ću svakako da nastupam na CFL priredbama koje budu oni naravno organizovali. To je to što se Evrope tiče. Ovo ti prvi put se boriš na CFL-u, šta ti očekuješ od njih kao organizacija? CFL je organizacija koja svakim svojim, da kažemo, narednim eventom nadmašuje sebe i druge i od CFL-a iskreno očekujem stvarno puno, očekujem da prerastu u neku svetsku organizaciju zato što smatram da imaju uslove i mogućnosti za tako nešto. Ja se izvinjam malo baterije. Ništa. Koju poruku možda pošalješ svim tvojim rodbini i drugovima, ljudima koji će te dođu da gledati u Stark Areni? Ništa, da kupe karte, da dođu 3. juna u Stark Arenu, da očekuju od mene najbolji performans do sada, zato što se ja uvek trudim da iz meča u meč, iz pripreme u pripremu budem sve bolji, kao i uvek, kao i do sada. Uvek dajem svoj maksimum u mečevima i potrudit ću se, naravno, da ostavim srce u ringu za moju publiku. Stefane, hvala ti na ovom intervju i srećno. Hvala tebi, Zlata. Pozdrav. Ćao.